możesz to naczynić. Nie dostałem. Eksplicitem. Mesperem. Wyrok. Pokój na to. Kosty Fredraga. Ali smo mi o njegovom doprinosu koristili uzorak koji bi bio najpribližniji, a to je sam ponukatni sadržaj. Navedeno smo uradili iz razloga da dalje ne kočimo dostavljanje nalaza, a ako je potrebno nesporni DNK profil se može uraditi promptno ili brzo i na taj način zamijeniti alias nesporni uzorak koji je ovako korišćen. Što se tiče drški na nožu, drške noža, a mislim na uzorke 32, 33, 34, a 34 je plastika koja je verovatno bila na samom nožu kao jedna strana drške. Navedeni uzorci, odnosno njihova analiza je rezultovala neobično lošim rezultatom. Ja ne mogu da dam odgovor iz kog razloga, jer je analiza drške druge.